Za polikliniku Arena sam saznala iz reklame, tako da. Tražila sam nekoga, zubara, u Zagrebu. Kad sam ja već tad reklamu vidjela, sam znala ako će i kad trebate nešto da, za zube, ja da trebam da se sredim, će otići kod Arena, to već. Ovdje kad sam došla nijedno, recimo kad sam imala termin, nikad nisam čekala. I tu sam bila stvarno vesela da kad sam došla, odmah sam bila na redu sa doktorima. Mogu da kažem isto sve, super, tipi topi.